dosta je, preveć je. U Jadranu je toliko plastike da su se počeli ciniti novi otoci. Otoci od plastike. Preveć je svita i preveć je to išlo k vragu. Na svakega čovjeka koji žive u vode, litih i dođe 5 i svi cini du isto. Hićedu sve u more. I tu ko njeni što napraviti. Tu je dan novi život. Napravite instrumente, cinite umjetnost, skulpture. Napravite ništo. Ali nije kasno i nije još gotovo. More će se rekuperat, more će doći sebi, ali tu ko te mu pomoći. Nemojte da vam dica plivaju u smeću. Nemojte da vam dica ne znaju co je žolo, da samo znaju co je smetlište. Naučite ih, pomozite im i pokošte im.